Veliki šef posle zatrukarima važno pismo ovo nedelji vođa Miša Gvozdenović pročitao je pred svima obaveštenje koje je obradovalo mnoge. Dragi zatrukari, želimo da vas obavestimo da će u subotu u Zatruci biti organizovana zatrukovizija. Takmičit ćete se u pevanju, a pobednika ovog takmičenja će birati gledaoci, novinari i stručni širi. Osim pevanja, neophodno je da tokom izvođenja pokažete kreativnost. Veoma je važno da vaši nastupi budu originalni i da svaku tačku obeleži lični pečat svake grupe. Doneli smo odluku da sami birate pesme, ali tako što pesma koju odaberete mora biti numera koja vas asocira na zatruku i vaše učešće. Ovog puta ćete se takmičiti u grupama.